sad na kraju ove letnje turneje, promocije filmova iz našeg projekta Stvarni ljudi, stvarna rešenja, gde govorimo zapravo o normalizaciji odnosa između Srbije i Kosova, to jest pokušavamo da govorimo o tome. Međutim, uprkos svim pritiscima, pretnjama i nasilju kojim smo bili izloženi u nekim gradovima u Srbiji, mi ćemo i od septembra pronaći načina da promovišemo ovaj naš serijal, pošto nas fašističke, nacionalističke i ostale bitange u svakom slučaju nikada neće moći zaplašiti. Smo doživjeli nekako, čovjek je svoj na svome, dođe u Ravni Banat i napravi jednu promociju filmova za svoju dušu, za svoje prijatelje, i mislim da je to i suština, da se zaokruži jedan taj krug druženjem sa prijateljima koji razumeju priče kojima se mi bavimo i koji su u stvari možda i deo te priče. Završava se turneja ovog filma i svi ovi nacionalisti, zavetnici, obrazovci i tako dalje, oni su vremenom došli, otišli, otpali, mi dalje stojimo i stajat ćemo. Biće nas još više, duboko verujem. I tako.